Došao sam samo da te upozorim. Probudio se. Priča. Počelo je. U ovom slučaju postoje neke stvari koje nisu čiste. Moramo da razgovaramo. Čuvaj se, ženo. Ti ne znaš. Dolazi vreme silaska. Počinje. Katabaza! Basta večer je se ufaki, akuma. Jel su ufljito, tatala nije. Čerka ti je u velikoj opasnosti. Moraš da spasaš dete. Ako hoćeš da vidiš šta se ovdje događa. Oda, kalnjado. Moraš večeras otići na groblje. Postoji običaj ovdje. Zove se... Crna svadba.